Kosovo su već odavno, su odavno i izgubili i prodali. Što je, potpisali su u Kumanovu da srpska država ne sme da uđe tamo. Pa su onda povukli naše ljude, Srbe, iz policije. Idiotizam. Mi smo imali do pre godinu i po dana 1000 i nešto Srba na Kosovu, koji su imali oružje i dozvolu da nose oružje i da ga upotrebljavaju. Dobro. Moje pitanje je za vas. Kada ste rekli da uđete, kada je Srbija mogla da uđe u Evropsku uniju 2007. ili 2010. sa Kosovom ili bez Kosova? Znači, Kosovo je izgubljeno 2000. godine. Samo da završim, da bude jasno. Reći ću i koji je bio stav Zorana Đinđića i moj stav. Ono je izgubljeno 2000. godine. Ono što izgubite u ratu, možete da vratite samo na jedan način. Ratom. A što? Mi smo mora pod pitanje. Mi smo izgubili... Zar nije bilo najpoštenije da nam napišu da smo ga izgubili? Pa kako nisu? Pa kako jesu? Pa kako nisu, nego su to svi moguće krili. Znači, ono što je bilo razmišljanje... Ni u rezoluciji ne piše da je... Što lepo ne piše? Ono što... Kosovo više nije deo Savezne Republike Jugoslavije, međunarodni je protektorat ili deo Albanije, znači, ili nova država, to... pa da kažemo izgubili smo u ratu, kriv je Milošević, to da znamo čita, jasno. To se čita, ne mora da piše eksplicitno, ali može iz onoga što su dokumenti, da... ali piše. Evo da budemo potpuno jasni. Šta ste radili s Nebojšom Čovićem i koordinacionim telom za Kosovo i Metohiju? Ne znam, to nije bilo kod mene. On je bio za jug, za jug Srbije. Prvo za jug Srbije, posle za Kosovo. Ne kod mene. I za jug Srbije je bio, ajde da nešto dobije neku funkciju. Ali u svakom slučaju, razmišljanje Zoranovo i moje je bilo, primite nas u Evropsku uniju sutra. Nakon godinu dana, dozvolit ćemo da se na jugu Srbije, na jugu Kosova, na Kosovu, ali ne u celo, ili možda u jednom delu, napravi referendum gde Albanci mogu da glasaju da hoće svoju državu i da se dogovorimo oko podele Kosova. Znači, ono iznad Ibra da ostane naše, te 18% i nešto, ovo dole 80% da bude šta oni hoće da bude. To je Vučićeva ideja razgraničenja. S tim što međunarodna zajednica, NATO, Evropa, svet, moraju da garantuju bezbednost života i imovine svakom građaninu Kosova. Bilo da je on Srbin u Prizrenu ili da je on Albanac u Severnoj Mitrovici. I da time stavimo tačku na to. To nije rešenje za Nobelovu nagradu. Javit će se neke patriote koje će reći vi ste to prodali, izdali. Ali time se apsolutno prekida prosipanje krvi na Kosovu. I Srbija apsolutno ima, tačno zna zanavek gde su joj granice, a već je u Evropskoj uniji. I ima beneficije te iste Evropske unije. Znači, nudili ste granicu na Ibru? Praktično. Praktično. Pa, mislim, ja nažalost, nisam na ovoj patriotskoj strani koja bi to rekao, ali ja da sam u međunarodnoj zajednici, rekao bih Zoranu Đinđiću, gospodine Đinđiću, vi onda obavezujete međunarodnu zajednicu da bude konstantno prisutna u narednih 50 godina na Kosovu, nama se to ne isplati. Ne. Inače, su prisutni na Kipru otprilike toliko. Tako da, recimo, Kipar je primjer toga. Ko je pobedio na Kipru? Pa su ih primili, ali su ih primili u celo. Nisu tražili da se Kipar odrekne severa. Ali Kipar ne raspolaže severa. Za sada. Pa nikada neće. To je tako za vijek i vijek. Vidjet ćemo. A Kipar je inače tamo neko slepo crevo u odnosu na to gde je Srbija za potrebe Evrope. To me govori. I bili smo spremni, i usput, za tih godinu dana koliko smo imali prilike zajedno i posle još godinu dana koliko se ja to radio, 42-43% decision makera na svetu je već prihvatilo to kao mogućnost. Trebalo je još malo pa da to postane realnost. Ali... Znači, amputacije. Naši naslednici su odustali od toga tako što su rekli, mi smo heroji, ali ne radimo ništa.